Branimir Đokić naš je gost, on je stručnjak za spoljnu politiku i nekako se čini da ćemo krenuti sa temama vezanim za spoljnu politiku, ali nećemo. Branimire, poštovanje, dobro jutro. Dobro jutro i vama i našim gledocima. E, znate šta, prvo ćemo da krenemo od sporta, je li tako? Jučerašnji dan je stvarno, na društvenim mrežama je bila kao neka... kao neki plan nedelje, a to je da se kao ujutru prvo ode na liturgiju, pa onda da se pripremimo za 14.40 finale košarke, onda prelazimo na odbojku, pa prelazimo na fudbal, pa prelazimo na Đokovića. I onda je tu bilo malo, ajde da tako kažem, šale, blago Hrvatima, oni nemaju ovih problema za navijanje, blago Crnogorcima, blago Bugarima, znate kako to sad ide. Da, bilo što je kao da nemaju izbudljiv dan. Tako, nemaju izbudljiv dan kao što su mi imali, da. Evo, pratili ste, verujem, prvo, mislim da je cela Srbija pratila košarku i čini se da su Srbi ogorčeni na sudije. Kažu da su na sudije pokrale i to je svaka današnja novina, naslovna strana, Srebrni junaci Zlatnih srca. Kako ste ocenili ovu utakmicu? Ne, utakmica je bila većim delom egal, mislim, sad ja nisam stručnjak za košarku, niti trener, da bi mogu da kažem neko svoje mišljenje i bile poprilično jednačeno kao što smo videli, ali izgleda da su Nemci bili bolji. Sad te priče sudije, ja poslije kako sam čitao neke izjave nekih ljudi koji se mnogo bolje razume nego mi u to, da je suđenje bilo sasvim korektno, naravno, bilo je grešak, ali... Da, eto, prosto dva tima koje su vrlo ujednačena, ali eto, malo više hladnije glave i bili su u nekim ključnim trenucima spremni Nemci i pobedili su, ali nije to neka velika razlika da je i Srbija pobedila, ne bi bilo. Znači, jedan i drugi tim su stvarno pokazali neki vrhunski kvalitet. Jesu, da. Ono što je razlika između nekako čini se naše reprezentacije i Nemačke jeste da za nas... igraju uglavnom naši ljudi. A za Nemačku mi se čini da tu ima malo više ovih sa strane, ali nema veze. Pokazali smo spremnost. Mnogi su mislili da nećemo dogurati do finala, ali eto, mi jesmo. Onda fantastična odbojka. Pobedili smo Češku, onda smo pobedili Litvaniju i na kraju trijumf Novaka Đokovića, 24. njegova Grand Slam titula. Jeste li pratili, šta vam je juče bilo najuzbudljivije da pratite? Jeste li ljubitelj fudbala, odbojke, košarke ili tenisa? Pa, fudbal mi je bio onako najzanimljiviji da gledam. Naravno, ok, košarka kao svjetsko prvenstvo, kao final svjetskog prvenstva, odbojka je uvek prijatna za gledanje, opuštajući što bi se reklo, a tenis sam gledao jedan deo, poslije sam prestao ali... Pa šta da vam kažem, hajde da vam kažemo da je bilo očekivano da će Novak Đoković da pobedi. Delo je i dalje ubedljivo, iako je već 36 godina i u godinama kada većina profesionalnih sportista se već penzioniše, on i dalje igra zaista na nekom vrhunskom nivou. Tako da, pa da, svaka čast. Tako da vidjet ćemo koliko će još izdržati to, da li će imati nekog ozbiljnog konkurenta. Na kraju kraja, mislim, ni on ne može da igra kao i svako na nekom vrhunskom nivou u tim godinama, bliže 40. godine nego 30. ali ovo što je za sad pokazano, mislim da je on najstariji pobjednik US Open u istoriji, na primjer. Vidio sam tu informaciju prosto. Zaista je fascinantno da neko u tim godinama igra na tom nivou. Da, da. I jedan Srbin i jedan Rus u finalu u Njujorku. Čini se da je, da, zanimljivo. I čini se da je na tribinama svake godine sve više i glumaca i pevača. Nekako se čini da nije samo sportski događaj. To je mondenski događaj, mislim, i ranije na US Openu bilo, možda ste vi u pravu, možda sada ih više i više, možda i kamere prate. Da, da, pa to je svetski događaj tog dana, vole ljudi da budu viđeni, da odu tamo, da se upoznaju, tako da to je New York, mislim, to je najveća metropola na svijetu, to je tako. Jeste, dobro. Branimire, da se mi sada vratimo na vašu užu specijalnost, to je spoljna politika, pričali smo o sportu. Moram da vas pitam... Što više gledoci inače znaju. Da, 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 jeste, jeste. Moram da vas pitam, evo Indija sa Amerikom pravi novi put, ajde da tako kažemo, svile. Šta se tu dešava? Potpisan ugovor jeste, jel? Da, pa sada u Indiji bio je taj summit G20, kao najrazvijenije zemlje sveta, i tu je potpisao neki predugovor, odnosno namjera da se
to su Amerikanci i sa Saudijskom Arabijom i Indija, da napravili sporazum i to je dugoročan jedan plan da se napravi sada novi jedan trgovinsko-komunikacijski koridor koji će biti na neki način Pandamovom pojasu puta i sile koji preko Irana, znači koji će ići od Indije preko Arapskog poluostrva, odnosno Bliskog istoka, Grčka, Soluni, preko nas da se napravi taj transportni koridor koji će ići povezivati Indiju i Evropu i koji će biti konkurencija, prava konkurencija on kineskom pojasu pute sile i na taj način i taj političku podršku koju u tim delovima sveta ima Kina je na neki način smanjiti, pošto Indija je veliki konkurent Kini u Aziji, tako da sada ćemo imati u perspektivi dva ta puta pojasi sile, koji će tim zemljama doneti dosta infrastrukturnog razvoja, dosta poslova i dosta zarade zbog tog transporta, a olakšat će se putevi snabdevanja za Evropu, pošto i oni žele da diversifikuju, da od nekih stvari ne zavise samo od Kine, nego da svako želi da diversifikuje svoje lance snabdevanja, izvoza i uvoza, kako bi mogli da, ako jedan se zatvori, da mogu drugi da koriste. Tako da ovo je prevashodno politička poruka da neće se dozvoliti da Kina bude jedini monopolista u tom pojasu centralne Azije koja će kontrolisati i te države i transportnu infrastrukturu. Je li to onda znači da će Kina da se naljuti na Indiju ili ne? Nema tu ljutnju, u politici nema ljutnju, to je prosto interes Indije, to je interes. Dakle, krava Indija ima pravo, a i želi da razvije svoje puteve snabdevanja. Ona nema drugi način, ona ne može da ide preko centralne Azije, pošto su Himalaji prepreka, preko Pakistana s kojim ima neprijateljski odnos je gotovo nemoguće, odnosno problematično. S druge strane, Pakistan je najbliži saveznik Kine. Oni već tamo, Kina već godinama gradi kinesko-pakistanski ekonomski koridor koji ide gore preko Kašmira, gde su ovi sukobi, preko Pakistana dole luke Lahor, da bi tuda zaobišu se Malajski more uz Indijski okean i da bi tuda Kina imala otvoreno more, da bi dalje uvozila naftu, gas, sve što i treba sa Bliskog istoka i iz Afrika, a i sa druge strane ona da bez ikakvih problema, odnosno da neka druga sila tu ne utiče na lance snabdevanja, mogla da izvoze svoje proizvode u Afriku, gde se ona širi već godinama i na Bliski istok. Sada Indija to preko Arapskog mora želi da uradi preko Bliskog istoka za Evropu, da bi se ona razvijela, jer što se više razvije Indija, onda Kina, njena moć u Aziji opada, a oni su suparnici i to je ta jedna geostrateška igra koja će biti u 21. veku i Indija pokazuje, bez obzira na njenu ekonomsku moć, dosta jaku političku snagu. Evo, ova godina je na neki način godina Indije. Imali smo pre mesec nešto dana, poslali su satelit na mesec. Nakon toga bi... Era Indija. Da, onda bi ovaj sastanak BRICS-a, gde u stvari Indija izašla tu kao pobednik, ne Kina, ne Rusija, zašto je bilo onako kako otprilike Indija htjela da se to... da ne bude to antizapadna organizacija, da se proširi na način da se proširi to tako da uđu zemlje koje su konkurentni jedni drugima, tako da BRICS, kada oni svi uđu, neće moći da uradi ništa na neki način konkretno, zato što imate sve se odluke donose konsenzusom, ali tamo će biti države koje imaju potpuno koji su suprostavljene, Iran i Saudijska Arabija su neki način neprijatelji, i Egipat i Etiopija imaju nekih svojih nesporazuma, tako da Indija to uspela i sada je bila domaćin sastanka G20 gde je napravljeno ovaj sporazum, tako da je u ovoj godini Indija pokazala izuzetno političku moć i, boga mi, angažovanje. Pa da, ne misli da je više Kina toliko ono neki budući azijski džin, Indiju treba vrlo pomno pratiti šta će se dešavati. Ali evo, Rusija kaže da je zadovoljna deklaracijom sa samita G20. Svetski lideri u New Delhiju sa kadišalom, kakav je nosio Mahatma Gandhi, svi imaju taj kadišal. Da, pa oni su išli da postoji grobio, mislim, Mahatma Gandhi, ali pa da, i tu jeste malo Indija, ali dobro, ona je bila domaćin, da je ta deklaracija što se tiče Ukrajine poprilično ublažena i to je ono što je odgovaralo Rusiji, ali to je bio neki kompromis, ali to je tako, kad imate neke sastanke gde se manje više sve donosi konsenzusom, onda se to napravi kompromis i onda te deklaracije budu onako poprilično onako nemušti, tako da to nije ništa neobično. Dobro, jeste ispratili Kurana na putu proširenja NATO-a, odnosi Stokholma sa Ankarom, našli su se na proveri zbog skrnavljanja islamske svete knjige iza kojih stoje radikalni desničari i migranti koji su našli sigurno utočište na severu Evrope.
Jeste li pratili ta dešavanja? Pa dobro, to se dešava već neko vreme, već mesecima, da, to je, ne znam zašto, ali odjedan put su se pojavile te neke grupe koje to pale kurac, što je, mislim, bilo koju, kažemo, svetu knjigu, znači bilo koju versku knjigu, stvarno nije korektno, mislim, to paliti, stvarno, ne razumijem te ljude, ali okej, sloboda je sloboda. Ali da, to jeste problem što se tiče Švedske i Turske, odnosno njenog ulaska u NATO pakt, ali da kažem, nakon što je Finska ušla u NATO pakt, Švedska. Očigledno je da će i Švedska. Nije ući će Švedska, ali u bezbednost strateškom smislu nije to toliko bitno. Znači što je Finska ona koja se graniči sa Rusijom, a ne Švedska, ali će ući jednu trenutku, Erdogan je trgovac i on će nekako dobiti nešto što mu treba, jer neće on džabe da daje, on takvi su, neće za džabe da da nešto, okej, dozvolit će na kraju, skinući taj veto, to, ali će nešto dobiti. Šta će to biti? Verovato se pregovara oko tih američkim avionima koje on želi, ali dobro, to ćemo vidjeti naknadno. To još dalje i za sada ne znamo detalje. Jeste, jeste. Gospodine Đokiću, godišnjica napada 11. septembar 2001. pre 22 godine, teroristički napad u Njujorku, poginulo blizu 3000 ljudi, izvela islamistička Al-Kaida. Kako se Amerika seća ovog? Dobro, oni svake godine to obeležavaju, imaju tamo memorialni centar i prosto to je nešto što je sada već, kako da kažem, deo istorije. Taj period na neki način, kako da kažem, završen, ti ratovi koji su doveli do posljednog napada su završeni, Al-Kaida više ne postoji. Islamski ekstremizam, odnosno te neke međunarodne terorističke organizacije, koliko vidimo, nisu neki više veliki problem. Oni imaju ih po lokalu, Sahelu, Indiji, Pakistanu, takvim nekim državama, ali to je preokrenilo svet u tom trenutku. Znate, ko bi rekao da će jedna tako mala grupa fanatika uspjeti da uradi nešto tako, ali uvek tako bude, jer te iznenadi kad misliš da stvarno nikome tako nešto neće pasiti na pamet. Do toga je došlo. I Amerikanci nisu znali za to. To je jedna zanimljiva priča. Svi pričaju kako su Amerikanci znali kako je Bush imao informaciju, ali u stvari nije. Oni nisu imali nikakvu informaciju. Oni su imali informaciju u augustu da se planira negde neki napad na Ameriku. A nije bilo nikakvih detalja. Tako da oni uopšte nisu ni znali da će doći do toga, ali na kraju je to došlo. A jeste čuli da se Italija povlači iz pojasa i puta? Kako to komentarišete? Evo sada na to je već par mjeseci se priča o tome i sada je, kako kažu, Melonijeva premijerka Italije u četiri oka, onako, kineskom predsjedniku Xi Jinpingu, sada u Bangaloru, u Indiji, rekla da oni namjeravaju da se povuku iz tog dogovora pojas putis silet, što je još jedan udarac na kinesku politiku posle samita BRICS-a koji se nije izvršio prihim željama. Sada Italija se povlači, Indija pravi taj konkurentski pojas putis sile sa Amerikom i sa arapskim zemljama, tako da to je još jedan udarac. Problem je što Kina nema saveznike. Indijska moć, iako nije ona moćna u, kažem, ekonomski u nekim stvarima, ali ona ima kapacitet savezništava. A Kina, komunistička zemlja, nema kapacitet saveznika. Svi se plaše njenih namera i ti nemaš nijednog saveznika, nekog ko će ti pomogne. Zato je Kina u popriči problema i ona je, onako, vidjet ćemo kako će to proći. Dobro, kako sada vi, gospodine Đokiću, ocenjujete spoljnu politiku, kako ocenjujete BRICS? Evo sad ste rekli da Indija tu povukla veliki potez kada je reč o BRICS-u. Imali BRICS silu da bude alternativa Zapadu i zapravo šta očekujete uopšte od dešavanja u svetu do kraja godine? Nema BRICS, ja to pričam već, mislim, ljudi to vole. Mi stalno tražimo neko će doći, te Kina, te Rusi, te ovo, pa će, neće ti niko pomoći. Svi bave se svojim nacionalnim interesima. To kad ti kaže da će ti pomoći, besplatno znaje da će te to mnogo skupno koštati. Da, na kraju, tako je. BRICS je jedna manje više neformalna organizacija, na primjer, ala G7. Znači, BRICS sam naziv je smislio američki bankar, direktor Goldman Sachsa pre 20 godina, BRIC, odnosno, pa poslije se Južna Koreja pridružila, da bi objasnio da su to države brzo rastuće ekonomije. Ali oni nemaju zajedničkih interesa, sem oko toga da su brzo rastuće ekonomije, pa sad žele da nađu mjesto u svetu. Politički oni su potpuno suprotstavljene. Mislim, kakve ima veze Brazil ili Južna Afrika sa, ne znam, ratom Ukrajine ili sa Kinom i sa Indijom? Dobro. Ili Kina sa nekim Brazilom i Južnom Afrikom? Znači, oni nemaju političku snagu. Da, Rusija, prevashodno bi Putin želeo da može da ima te saveznike i da ih preokrene da budu neka antizapadna, antiamerička organizacija. Kina donekle, Brazil je to otvoreno, su rekli Lula da Silva, da mi to ne pada na pamet. Naravno da Modi
isto premijer ja zovem Indije, to isto rekao, mislim, da, oni hoće da sarađuju da bi ekonomski poboljšali situaciju, ali nikakvu, ne želi nikakvu političku organizaciju, tako da BRICS neće biti. Pritom sad kad se primi još 7-8 novih članova, to će toliko da se razvodi, toliko će biti tih suprotstavljenih grupacija unutar tog BRICS-a da u perspektivi od toga nema nekog velikog ništa, mislim, manje više ništa. Tako, možda će biti neka druga organizacija, ali ta neće. I te priče valuta BRICS-a, mislim, to je toko naivno, nerealno. Da bi imao zajedničku valutu, možda imaš zajedničku centralnu banku. Vi verujete da će Kina, Indija i Brazil i Rusija imati jednu centralnu banku, jednog guvernera? Mislim, to je nemoguće, naravno. Može da bude neki klirinški, mislim, da li tebe ni sad niko ne zabranjuje da ti uzimaš, plaćaš rupi, uzimaš rupi od Indije ili, ne znam, juane od Kine da bi dobio pare za svoje proizvode. Da, to niko neće da radi. Onda to znači da moraju da imaju istu valutu, je li to bio juan ili rublja? Ma da, i to. Šta bi bilo? Ali ko će onda tu da spriječe od drugog da vara? Znači, mi sad u lokalnim valutama, ok, posujemo, ali onda će Brazilci da štampaju svoju valutu, Indija svoju valutu i mislim, onda će se to devalvira. I zato ljudi, ne zato što ih neko primorava na dolar, nego zašto dolar ima tu izvestu dozu stabilnosti decenije mimo, sad malo zbog zaduženja, tu jeste malo problematično, ali to je nešto i evro na šta možda se pouzdaš. Ti ne možeš se pouzdaš japanski juan, da Kinezi samo štampaju juan da bi devalvirali svoju valutu, da bi njihov izvoz bio što jeftiniji. Tako da, to su reke rako, mi volimo te priče, ali potpuno su nerealne. Dobro. Rusija zasula Kijev dronovima, juče ujutro lansirala više od 30 dronova na Kijev. Eksplozije su odjekivale širom ukrajinske prestonice regiona skoro 2 sata. Da. Šta očekujete od rata u Ukrajini? Da li vidite mirovne pregovore? Ko bi mogao da bude između Rusije i Ukrajine? Koju zemlju ocenjujete kao najneutralniju u ovom ratu i da li očekujete da će se rat završiti do kraja ove godine? Da, to je odlično pitanje. To se malo pre treba da govorim. Pa ja ne očekujem da će se završiti do kraja ove godine, vjerojatno sljedeće godine. Sad se na zapadu vodi jedna velika polemika već nedeljama, mjesec, dva. To je zašto ne dajemo oružje Ukrajini, dovoljno oružja da izbaci Rusiju iz Ukrajine. Znači, oni daju dosta oružja, ali to je uglavnom oružje koje je defanzivno i koje se koristi za odbranu teritorije i mogu za neke manje ofanzivne akcije. Stručnjaci kažu, ali oni nisu još dobili oružje koje je njima potrebno da bi mogli da preokrenu situaciju u svoju korist. Prevashodno to su rakete srednjeg dometa i avioni. Ko to treba da im da? Zapad. Dobro. Holandija je već obećala da će dati... Ko je najviše oružja do sada dao? Pa mislim da je Amerika najviše dala. Ali to je oružje, kad mi vidimo te cifre, milijarde, desetine milijardi, to je vrednost. To su uglavnom iz stokova, iz ratnih rezervi, 3-4 godina stara municija. Evropani su dali manje više svu municiju koja je ostala još iz Sovjetskog saveza, jer su sovjetsko oružje imali Ukrajinci. Tako da nije, to je većinom date su rezerve tog oružja, nešto je dato modernog. Tako da ukoliko oni i verovato će se odlučiti u jednom trenutku da se maksimalno naoruža Ukrajina, da im se da još veći broj tenkova, više dronova, avijaciju, jer ako nemaš air supremacy, znači vazdušnu nadmoć, teško da ti možeš da napriješ neku ofanzivu većih razmjera, a i dalje je ruska avijacija nadmoćne Ukrajine. Tako da ako dođe, i sad je tu rasprava i se više ide glasno o tome da ne odugovačimo više, da se da maksimalno sve što je moguće od oružja Ukrajine, da ona pobedi u tom ratu. Druga je stvar kako nije toliko problem pobediti u ratu koliko je pobediti u miru. Šta posle? Kakav mirovni sporazum napraviti? To je veliko pitanje. Da li će Rusija biti zadovoljna time ili ne? I upravo vaše pitanje je odlično. Ko tu možda bude garant? Ti pregovori će vjerojatno morati da se vode pod pokroviteljstvom Kine iz jednostavnog razloga što je Kina najbliži saveznik Rusije. I ako ona garantuje sporazum, onda taj sporazum će i opstati. Jer ako se Rusija i Zapad dogovore interno, oni jedni drugima ne veruju. Niko, ko kaže da neće za 5, 10, 15 godina Rusija opet pokušati to. Jedino ako neka država kao Kina ili Indija budu garanti,
onda će oni se truditi da taj sporazum opstane, zato što ne žele oni gde su stavili svoj potpis da to nešto sutra prekrši, a Rusija bez podrške te dve zemlje ne bi smela da se u neku novu ratnu avanturu, da krene. Ali to ćemo tek vidjeti kad se završe stvari na terenu, kad se ajde... Dobro, kada čekamo tu veliku ofanzivu? Pa ne, znate, to može svako da vam priča. Znači, oni će tek sada treba da im stignu Ukrajincima Abrams i to neki broj 20-ak Abramsa. To je malo. Pa to je malo, to je izuzetan tenk, ali nije to neka cifra. Tako da njima treba neki 500, 600, 700 najmodernijih tenkova, trebaju oklopna vozila pešadije i treba avijacije. Jesu piloti prošli obuku, ali dok stigne ta avijacija, dok stigne tehnologija, znači, ajde da nagađamo da će Ukrajinci do proleća biti obučeni i spremni, da će vjerojatno tad krenuti u neku veliku ofanzivu, jer ovo što je sad kao ofanziva, to je u stvari dosta niskog kapaciteta, jer nema nekih velikih ratnih operacija, tako da pretpostavljam, ali to je, kažem, samo pretpostavka, mi ne možemo da znamo kad će šta, kome stići, ko će šta dati, ali da su blizu te odluke da se da to ofanzivno oružje velike kog dometa koji će da pogađa u dubinu ruske teritorije, to da. Izgleda su vrlo blizu tome. Dobro, ali sad kad pogledate gospodine Đokiću, vidite li Tursku kao nekog pregovarača između Rusije i Ukrajine i je li tačan podatak koji sam negde pročitala, sad ne mogu setim gde, da bi Ukrajina svo to oružje koje je uzela u narednom periodu trebala da isplati? Je se to plaća ili je to nešto što Zapad... To je donacija, uglavnom možda ima nešto da su eto kupili, ne znam, ali ne, to je u suštini sve donacije, to sve donacije zato što mislim zemlje u ratu, se ne može kod garantiti da ćete pare da se vrati. Turska jeste oko ovog sporazuma oko žita, ona je tu neki garant i ono tomu učestvo, ali uopšte političko dogovor ne može, zato što Turska nema tu političku moć da može da bude jedan od, ona će možda biti jedan od potpisnika, ali onaj ko će odlučivati i kod koga će se voditi pregovor. Ja pretpostavljam da će biti to Kina. Baš zato da bi neko sa strane, mimo te dve zaraćene sukobljene grupacije, mogo da garantuje taj sporazum, da će on dugoročno je problem kako osvojiti mir. Šta posle? Da li će to biti trajni mir ili će se čekati 5 godina, 15 godina, 20 godina, pa će Rusija ponovo krenuti u tu priču. Ja ne kažem da hoće, nego prosto to kada ti pregovaraš, ti moraš da razmatraš mnoge, mnoge te nejasnoće koje te čekaju u budućnosti. Da, dobro. Lideri država regiona ponovo za istim stolom, sastanak procesa Brdo Brioni u Skoplju. Šta očekujete od ovog sastanka? Šta će tu biti glavne teme? Pa to je, koliko sam nešto malo vidio, da je to neka regionalna saradnja, Antoni Balkan i tako te stvari. Mislim, normalno zemlje regiona trebaju da razgovaraju i pregovaraju jedni među drugim, da se te malo tenzije smire, gde postoje i da se razvije ta saradnja. Ali ništa ne očekujem sad spektakularno, pošto imali smo manje više dosta tih sastanaka, ali vidjet ćemo, eto, kad se završi, da ne pričamo napred. Da sačekamo da se završi. Napadnuta pijaca, najmanje 30 ljudi povređeni u naselju Mej u Kartumu, sudanska prestonica. Šta se tu dešava? Ajde nam nekako ukratko vi prepričajte svojim rečima. Pa, to je, tamo je bio, znači, skinut je baš diktator, koliko ima već 2 godine, vojske je preuzela vlast, civilna kontrola želi, oni ne želi, sad je tu neki vakuum moći između toga i verovatno je taj napad bio posljedica jedan od toga, znači da možda je, ne znam, vojska tu radila kako bi imala razlog da malo pojačati kontrolu, ali tamo je još ta politička situacija poprilično nestabilna u Sudanu. To je jedna velika, stvarno ogromna zemlja i vrlo važna, tako da tu pokušava se nađe do to političko rješenje, ali znači, to je tako, vojsko preuzme vlast i onda hoću da predam vlast, ali sačekaj godinu, dve, tri, trebali su izbori da se održe, ali nije to bilo po standardima kakvi su želi, tako da je tamo situacija poprilično. Cela ta Afrika je poprilično postala rovita. Sada se nešto tu, da. Dosta tih diktatora koji su decenijama vladali, silaze sa vlasti, ali njih vojne hunte zamenjuju, tako da to je, kako da kažem, vrlo nestabilna situacija. Ti diktatori jesu bili u suštini sarađivali sa, ne znam, Francuskom, Amerikom. Ne, nešto su bili njihovi saveznici, nego prosto to je stabilno, šta da radimo. Nećemo mi da se mešamo to. Sada dolaze drugi mlađi koji više žele saradnju možda sa Rusijom ili sa Kinom i onda sad Francuska koja je inače imala vrlo
pozitivan pogled na Rusiju. Oni, vi ne možete da verujete koliko Francuzi pozitivno gledaju na Rusiju dan danas, mislim, i čak i na Putina, pa i ovo oko Ukrajina, ja, jeste ružno, ali nije sad to nešto dramatično. Međutim, sada vi ulazite u njihovo dvorište sa Wagnerom i u nekoliko država Afrike, tako da je Francuzi poprično i javno mnjenje se okreće protiv Rusije. Iako je do skoro bilo poprično njihovoj strani. Da, da, evo sad ste spomenuli Wagner i Prigožina, šta i dalje je to nekako tema? Je li bio u avionu, nije bilo u avionu? Ljudi vole to filmove, mislim, pa to ne može da se radi na taj način, mislim, sad. Da, da, oborio znači bio u avionu, tako je. Mislim, ne, šta će sada biti sa tim afričkim zemljama koje zapravo, u kojima deluje Wagner? Znate kako, ja sam ovdje u nekoj drugoj televiziji još pričao tad kad je ubijen Prigožin baš o tome, da o tom Wagneru i o toj njihovoj moći. Da, za prvo vreme sigurno neće Putin ništa uraditi što se tiče Prigožina, nisam znao da će da ga ubije ili ne znam šta, ali zato što je trebao neko da zameni Prigožina, jer Wagnerovci su nekoliko afričkih država i imaju ogroman uticaj, čak nekoliko tih lidera lokalnih države, oni bukvalno na vlasti, zato što izbacili su francuske vojnike. Francuzi poštuju međunarodno humanitarno ratno pravo, plaćenici, mislim, nisu poznati po tome da poštuju, da. I oni će da rade ono što treba da se održi taj na vlasti. Tako da onda je ta smena bila nezgodna, ko će sad mesto Prigožina sada da drži. Sad ko će neko od njih, verovatno će biti tamo, jer on je ubijen nakon što se vratio iz posete Africi. Jer neće sigurno Putin dozvoliti da mu se ono što je stekao moći u Africi sada, posle godina mukotrpnog rada, da se sada rasprši. A i tu su velike pare u pitanju. Prigožin je za svoje usluge u tim afričkim državama dobio za uzvrat rudnike antimona, zlata, srebra, da on rukovodi njima i bio jedan od većih izvoznika raznoraznih minerala, sve to ne najveće, ali je na tome, da. Tako, je, tako su plaćane njegove usluge tako je, u Africi. Tako je, ne plaćaju se kešom, nego si izabere nego neki uzmi, evo rudnik, ti rudnik, dijamant, zlato, ti to radi, da. Šta hoćeš, izvozi, kako ćeš, to je tvoja stvar, nemam dolare da ti platim. A za uzvrat mene štitiš da ja budem na vlasti ovdje i da niko ne dođe i ko mi pravi probleme, pošaljem Wagnerovce tamo, oni se pobiju i završe posao. Što bi rekao Stalje, nema čovjeka, nema problema. Znači, da, to se tako u Africi radi, jel? Pa, nažalost, to se dalje tako radi u Africi. Mislim, ne u svim zemljama, neke su dosta, dosta uspešne, ali u nekim zemljama to je, kako da kaže, ni ti diktatori koji su bili decenijama, nisu bili ni oni nešto mnogo, mnogo, mnogo bolji, mnogo, mnogo mirniji, ali sada je to postalo poprilično arhaično. Ja se plačem da tamo može dođe do nekih sukoba regionalnih, možda čak između nekoliko država, ali zato što se sada i Kina ulazi tu, i Rusija ulazi tu, da, to je tradicionalno francusko, britansko. Imaju te afričke zemlje. Da, nije samo bogatstvo, nije. Ljudi mnogo pričaju oko tih minerala i toga. Mislim, gdje ste to podelili? Za Niger pričaju ja, Francuska, ovo, ono. Niger samo 20% uranijuma koji je potreban Francuskoj izvozi Francuskoj. Znači, nije sad to samo, neko ima to i sad niko drugi nema. Svako ima 15-20-25% nekog materijala maksimalno, ali opet imaš neke svoje interese. Ali ako dole krene do konflikta, tamo žive, ne znam, Francuza, ima dosta u Nigeru, tim državama, Britanaca u bivšim kolonijama, mislim, može dođe do problema sa te strane. Drugo, nikome ne treba ta vrsta nestabilnosti. Čim je nestabilnost, odmah skaču cene sirovina, odmah plaćaš sve skuplje i ga imaš dovoljno, tako da to je sad borba za tržište Afrike. Vidjet ćemo kako će to proći. Dobro, sada na čelu Wagnera, šta se pa, tu dešava? Pa tu su priče, ali ja to ništa ne znam. Ima ovaj koji treba da bude ovaj njegov zamjenik, ali to ništa ne znam. Kažu neće da biti je niko ko ima moć kao Prigožin. Kažu to da mu je žena njegov opasna, je li to tačan podatak? Je li znate za to? Pa, pošto je Prigožin bio kriminalac još u vreme Sovjetskog saveza i robio SSSR-u zbog oružanih pijački svačega, verovatno njegova žena mora da bude malo poprilično opasna, ali ne znam za to, stvarno nema, mislim. Jel kažu da ne, ona tamo vedri oblači? Ne, da, ali Prigožin je bio, kako da kažem, opasan. Ja ne mislim ništa o njemu pozitivno, znači on je bio kriminalac, pravi kriminalac, počeo kao kriminalac, robio je oružane pljačke, onda se pridružio Putinu, pošto iz Petrograda, on je počeo kao prodavac hodogova, onda je napravio restorane gdje Putin dolazi još dok je bio u Petrogradu, pa je posle nastavio, pa je dolazio čak i George Bush
mlađi kad je bio u poseti Petrogradu, imate gde sede oni Putini i Prigožini i servira vino i onda se uz njega krenuo da proizvode hranu, preuzeo catering za rusku armiju i tu je već dolazio sukob sa Šojgom i ostalim, zato što to su ogromne pare, to je nekoliko milijardi evra na godišnji nivou koju uzimao Prigožin, a nisu oni uzimali, mislim, Kajmak, što bi se rekao narodski. I onda je napravio tu internet research agenciju koja je uticala na američke izbore 2016. godine sa tim trollbot nalozima. Wagner, tako da je Prigožin je bio ono poprilično snalažljiv i jak. I ja verujem zato da Putin više neće dozvoliti nikome u Rusiji da tu količinu moći kao što je Prigožin imao da akumulira u svojim rukama. Jer je ovaj bio, mogao je da preuzme vlast. Mislim, možda ne bi preuzal, je moglo da bude mnogo veći problem. Ali Prigožin imao toliko para, celu privatnu vojsku, Wagner je već jači bio nego većina vojski u svetu, desetine hiljada odlično naoruženih vojnika, iskusnih, imao je internet, imao je medije, imao je te internet trolove koji su mogli dotiču na javno mnjenje, tako da je on poprično bio moć akumulirao u svojim rukama i Putin se opekao i više to neće dozvoliti, ali to znači da će sada unutar sistema može da dođe do problema kako on bude skidao odgovornost i uzimao neke stvari od nekih svojih saradnika, da će tu možda doći do nekih problema, da bi ih usitio, da niko od njih ne bi mogao da mu predstavlja opasnost. Što inače tradicionalna ruska politika, to su radili ajde manje više carevi, ali to su sve vreme radili u komunizmu, uključujući Staljina koji svakoga koje mogu da mu malo predstavlja. U perspektivi problem je nema čoveka, nema problema. Da, dobro. Evo za kraj, gospodine Đokić, ajmo malo neke lepše teme. Kažu da ove godine dobijemo bonus leto, da će u septembru biti jako toplo, vreli talas nam stiže iz Afrike, bez obzira na povremena, kratkotrajno osveženje i manje zahlađenja. Prema poslednjim prognozama imat ćemo produženo leto sve do kraja septembra, a verovatno i u oktobru. Jel vas raduje ta vest? Dobro, naravno, svakoga raduje, samo da ne bude baš neke velike vrućine, ali, ono kaže, septembar obično bude topo, znate sami, znači nekad septembar bude topliji nego, ne znam, juli ili avgust, bude po 30 nešto stepeni danima, tako da, ok, taman možemo da malo više uživamo i u bazenima ako treba, ili neko ne ide da ode, septembar je najlepši za more. Da se iskoristi, da. Pa da se iskoristi, tako da ovo jesenje vreme kad krene, vidjet ćemo, ali meni je to sasvim ok. Dobro, sa lepom temom smo završili ovo prelistavanje. Hvala vam mnogo što ste bili naš gost, Branimir Đokić, stručnjak za spoljnu politiku, bio gost u prelistavanju.